zašto sam ja rešila da napravim ovaj video. Zapravo zato što je danas za nas veliki, veliki dan, za našu porodicu, zato što nam se pridružuje još jedan član. A u pitanju je devojčica, ali odakle dolazi, kako se zove, kako ona izgleda, danas ću vas voditi zajedno sa mnom na aerodrom i svi ćemo zajedno da vidimo ko je to naš novi član i kako ona zapravo izgleda. Evo nas, kao što sam i obećala, idemo na aerodrom. A rekla sam da ću vam sve snimiti, tako da, tu je moj bata, bata Dule, ćao! I buduća snajka Ivanar. Sada bi mogla da otkrijem definitivno odakle mačke, odakle dolazi. U pitanju je grad Sankt Petersburg, Rusija, tako da sledeće za nekih 20 minuta, prilike toliko i nama treba, dok se parkiramo, dok sačekamo malo i to je to. Oni sleću. Ljubim vas, vidimo se uskoro na aerodromu. Tu smo! Aerodrom, Niko, desno. Za par minuta sleću, a mi idemo da sačekamo. Ljubim, uključujemo se ponovno. Kažite zdravo. Seri. Mislim da si. Ne radi čaj već. Šta ti je srce? Moram da je. Stani. Vidi tu su mamka. Miša, mama. Ika sam kući. Stigli smo kući. Trojka, teći. Zove se Trojka. Nova naša maca. Izuzetna je. Zaista. Nimalo nema straha. Ćao, kezi, ćao! Stigla je, kao što sam rekla, iz Sankt Petersburga. Njeno puno ime je Troyka Tzar-Koshka. Ovom prilikom se zahvaljujem Oksani Paršini na predivnom anđelu. I pipu! Evo, Troyka! Troyka! A ko nas to zove, Troyka? Boga mi, ti ćeš biti moja devojčica. Hvala što ste gledali, ako vam se svidio ovaj video, molim vas, lajkujte, šerujte, subscribe-te se na moj kanal, komentarišite. Ljubim vas, vidimo se.